Stručni tim pažljivo sluša svaki ton, ali i posmatra ono što se ne čuje. Sigurnost, emociju i energiju koju kandidat nosi na sceni. Saša Mirković je saopštio da je stručni žiri pažljivo biran, te da su u projekat uključena najveća imena sa estrade. Aca Lukas, Miroslav Ilić, Lepa Lukić, Boki 13 i Mira Škorić. Članovi žirija Saša Mirković, Aca Lukas, Mira Škorić i upravo se legende penju na scenu. Tako je, legende. Lepa Lukić i Miroslav Ilić. Pre nego što damo reč članovima žirija i predstavnicima sedme sile, još nekoliko samo uvodnih napomena sa moje strane, a posle ću vas prepustiti intervju. Čekamo još jednu medijsku zvezdu da nam se priključi. Dakle, hoću da kažem da smo u proteklim mesecima obišli brojne gradove širom bivše Jugoslavije, tragajući za najautentičnijim, najhrabrijim i najtalentovanijim ljudima. Nakon održanih audicija, upravo oni najbolji danas su tu, spremni da se bore za titulu Hype zvezde. Molim da i njih pozdravimo. Mi smo spremni pre svega da se dobro zabavimo, kao i vi svi. I prvo dobroveče svima vama. Drago mi je da se vidimo, drago mi je da ste prošli kandidati u ovu završnu fazu takmičenja. Ja nisam član žirija, Sneža me je greškom najavila kao člana žirija. Ja nemam veze sa žirijem, niti hoću da imam veze sa žirijem, jer žiri ima problem, pogledaj tamo, ova 13-ica se namerila na njih, ima tu još nekih koji će im biti suprotstavljeni, tako da žiri ima vrlo malo ovlašćenja, ali mogu da upućuju građane za koga da glasaju. Naime, publika, malo pre se našalio kad sam rekao, ja odlučujem, ovo nije taj show gde jedan čovek i žiri odlučuje, ovo je show gde odlučuje narod i onako kako ste do sad prolazili na ovim glasanjima, a vi znate odlično ko je imao najviše na društvenim mrežama lajkova i tako dalje, propozicije kakve su bile, taj je i prošlo. Poznati muzičar i showman Boki 13 nije krio oduševljenje Hype produkcijom, nakon što je dobio priliku da bude deo žirija muzičkog takmičenja Hype zvezde. Što se tiče show programa, ja mogu da kažem da sam prvo iznenađen. Ovo je sada ozbiljno, nije niti satira, niti humor, kakva je to ozbiljna produkcija i organizacija. Ja dolazim iz Makedonije, tako da kao jedinstven član koji je van Srbije mogu da kažem da ovde se radi o svetskoj produkciji koja ima bukvalno sve pod konac. Ja na ovim prostorima, kada je reči Makedonija, Srbije, cela bivša Jugoslavija, nisam vidio da ima ovoliko dobra svetska produkcija i to zaslužuje prvi aplauz. Sve pohvale to ozbiljno za Hype, naravno i za Sašu Mirkovića kao neko ko je prvo poznani u svemu ovome. Profesionalni tim koji bukvalno organizuje sve, tako da ono što možete da očekujete da ćete biti istretirani onako kako treba, pričamo o kandidatima. Dovoljno je džentlmenski da u ovaj posao neko vam pruži takvu priliku i reklamu, a da nemate... Miroslav se kršten. Ja jesam. Ajde vidimo. Što se tiče... Ko je sad? Pa ko je? Tebe lako ti si odgasio, ti si u roamingu. Ringing. Answer. Ja nisam znao da postoji ovakav telefon. Daj samo pokažem ljudima kakav telefon. Ovo nisam vidio, siguran 100%.
On je kralj. I ne dam ga ni za što na svetu. Ovaj telefon nose samo još dileri. Samo dileri. Isto je tačno. Kako se na engleskom kaže fuck you? Mislim ono glovo i to. Tako da što se tiče produkcije i što se tiče vaše mogućnosti da dobijete takvu produkciju koja ima dovoljno džentlmenski deo ugovora, da nemate obavezu prema produkciji, to je velika stvar za svakog jednog pojedinca koji se takmiči. S time što vi morate to da opravdate zbog toga što ovde su angažovani prvo eto vidite, članove žirija, svako je za sebe lik za poštovanje, to je stvarno tako imamo dve žive legende, prvo moja najdrža Lepa Lukić, pa onda Miroslav Ilić, naravno tu je Šta smo je bile mrtve legende, što? Moj mrtve legende je bio tekstvo. I tako da, to je, treba da budete srećni što ste deo ovakvog show programa, a ovo što Lepo kaže da neće bude stroga, ja ne mogu da kažem da neće budem strog i prema vama i prema žiriju, zbog toga što nismo, sad tebi zvoni telefon, šta bi? Lukas. A, Lukas. On i nije kršten. Lukas nije kršten. Tako da, što smo mi strožiji, što ćete biti vi bolje. Bokijev komentar još jednom potvrđuje reputaciju High produkcije kao organizacije koje diže standarde i pruža vrhunski profesionalni pristup svakom projektu. Treba napomenuti da nekada nije dovoljan samo dobar glas, već presudni mogu biti stav, harizma i sposobnost da publika poveruje u svaki pokret ili reč. Jer zvezda je nešto što treba da se rodi i zvezda je neko ko ima ne samo pevačkih sposobnosti, naravno, to je bitno, ali treba da ima i X-faktor. Da pogledamo ovako sada u vas i u medije, ali evo, prvo u vas. Najviše mi ovako u oko ulazi ovaj dečko koji je došao ovde u ovu sportsku majicu i sad važno, jeste vi kandidat? Ne. A ne, nisi, dobro. Ja sam mislim da je kandidat. Ja sam mislio da si kandidat i da te rostem propisno još sada ovdje. A jesi možda nešto sa ovom devojkom do tebe? Da, Šta? muž. Muž! Sada kada je muzičko takmičenje zvanično počelo, poslušajmo šta su članovi žirija izjavili za naše kamere. Sad imamo ovaj ozbiljniji deo, dobar show sa druge strane koji će i žiri isto promatrati kako žiri radi. Tako da sve je povezano jedno s drugim i siguran sam da će biti dobar show i dobra zabava i siguran sam da ima mesta za sve i mislim da u prethodnih 6 meseci koliko ovo već sve traje po društvenim mrežama i naše audicije i tako dalje, mislim da smo dobili dobre kandidate za završnicu. Sad, morat ću, da. Ili jesu? Uključi mikrofon. Da. Kod Mire jedino ne radi mikrofon. Neće da radi dok se ne upali. Mislim da je... 1-2. 1-2. Dobro, nije važno. Kako nije važno? Slušajte, Acu kako kaže, evo ti moj. Mikrofon. Sad ću ja. Vidim da ima kandidata puno, da jedu stvar kaže. Postići. 1-2. Nešto mi Pavlo Apel počeo zaboraviti. Vidite ovako. Svi ste bili već na audiciji, prošli ste, znate da pevate. Neko bolje, neko loše. Jedna stvar je zabranjena. Trema. Nema potrebe da trema. Svi dobro pevate. Sad, od čega zavisi... Divna voda. Živjeli Boki, divna voda. Divna. Šalio sam se. Od čega zavisi, baš recimo prolazimo sledeći krug ili ne znam, najbitnija stvar, dobro obratite pažnju. Šta ćete da pevate, znači izbor pesama. Izbor pesama, ono
pod jedan, ono što vam leži, Što više acili. pod dva. Gledajte da nemamo 5 pesama optice. Ima par pesama na onom žiriju gde sam nekada bio, pa su pevali neke pesme, teo sam povraćam to. Znači, milijardu pesama ima i to dobrih. Gledajte da budete inovativni, gledajte da pevate nešto što niko nikad nije pevao. To je najbitnije od svega što se tiče pevanja, vi svi znate da budete, ne bi prošli. Vodi računa šta priča Šaco, među kandidatima je prerušen i Mile Paprika. Paprika. Puljena paprika je obično. I sad da vam nešto kažem. Među nama ovde u žiriju sedi jedna dama, par excellence, ona jedina ima pravo na ovoj estradi da nosi prefiks lepa. To je Lepa Lukićova. Evo, pre svega da pozdravim Sedmu silu, naše prijatelje, naše drage, divne kandidate, stvarno. Divna voda, fantastična. U to ime živeli. Pre svega kandidatima da poželim sreću. Sve, kako je rekao direktor, živi je neko ko je vetar u leđa, gde ćemo vam pomoći u smislu, evo ja prva lično, u samom odabiru pesama i tako dalje. Ono što je Aca isto rekao, da se ne ponavljaju pesme, to je ono već viđeno. Treba uvesti neke pesme prosto koje nisu toliko eksponirane. Ima divnih starih pesama koje nisu možda toliko, ne znam, slušane i nisu toliko, a vi ćete se recimo predstaviti u njima najbolje moguće.